Рейсул Улема Исламске заједнице у Босни и Херцеговини Хусейн Ефендија Кавазович коментарсао је иступ члана председништва Босне и Херцеговине и лидера СНСД-а Милорада Додика, који је у изјави за Хрватску радио телевизију оптужио објекте и вјерске службенике Исламске заједнице у Босни и Херцеговини да су наредили вјерницима да изаберу Жељка Комшића, актуелног председавајућег председништва Босне и Херцеговине. Рейс Улема Кавазович казао је како је јасно да Милорад Додик настоји произвести што више политичког материјала заснованог на вјерском таргетирању Бошњака у сврху продубљивања подјела међу људима у Босни и Херцеговини. Бошњаци, муслимани и исламска заједница су му посебна мета, што се види из речника којег користи. Он је на трагу Српског меморандума Српске академије и знаности и умјетности, казао је Рейс Улема Кавазович. Рейс Улема је додао да се Додикови иступи могу учинити учинковитим, али само краткорочно. Рейс Улема Хусейн Ефендија Кавазović заклјучио је да Додик заборавља да дугорочно највећу штету наноси себи и својим људима, те да је он тренутно у слепој улици. Истакао је да је речник који употребљава непримјерен, а тврдње о муслиманима и исламској заједници лажне.